zato što sama sebe nije čula, utanjila je kome je trebala da kaže, šta je trebala da kaže, ona nije rekla. Pa niste vi čuli. Ja nisam čula. Ja kad pričam, ja stanem ovdje da me svi čuju. Druga stvar, ja nisam problem, ja i ona imamo stvari u relaciju, meni je trebala tako. Mićo, mogu ja da pričam? Uvek reakcija neka. Opet je braniš. Imam argumente da ti kažem zašto nisi u pravu. To sam Bojane čuo. Smiješ, smiješ te kaži. Narod rekao da se smiješ te kaži. Rođena nova zvezda. Smiješ te kaži. Smiješ te kaži. Da li je to narodu zanimljivo? Čekaj da vidimo. Uvek te kaži ni kad je tvoje u kušioni. Meni nisu ljudi. Vidi, Mićo, svađo bre. Pa pričam sad ja. Nisu meni, meni nisu ljudi koji nisu pometali. Da ti ne stelna, šta radite na polju? Miljana, svaki put kad ustaneš ima da ti se derem pored uveta. Što meni? Što meni? Ja sam ti se derio sve kad si pričao. Da. Reč nisam rekao. Da, da. Reč nisam rekao. Reč nisam rekao. Dobro se. Zdravosice, ajde na stranu. Ajde na stranu. A vaši su obrazi. Miljane, meni nisu ljudi koji su dobili veliki budžet, ovdje problem. Dobro, mi će rekao ko govori o njima. Meni je tu i tekako problem. Marija koja jedno priča, pa kad dođe na podjelu budžeta, drugo priča. Ne verujem ja da je ona toliko inteligentna da bi ona to radi da bi izazvala reakciju. Pusti to. To je pušenje kurca, to je ulačenje u bulju. Posle ovih sedam dana će i tekako i dalje biti ista situacija. Mićo, Slađa je danas rekla i tekako šta svi misle ovdje. Još veća sramota za vas. Boli vas sve Slađi i Namidži, to sam primetio. Devojka, kako ustane, tako na nju skačete. Kako do sad iste? Do kraja! Bravo, a ti ćeš ići opet. Nikad više neće spomenuti. Ovo je uglavnom u suštini, kad se sve uzme, zanimljiva podjela, bolja nego ove ostale što su bile dobro. Pa što nisi to danas rekao? Rekao sam sad kad su se stavili. Mićo, molite, šta je ovo devojka im danas objasnila? Evo, ja sam ponosan na moje druge sa Marijom, ali ponosan. Ona je od danas okrenula, više ništa, ništa, sve ovako zavrnula. Ovako je zavrnula. Rigu i špilu, ovako je zavrnula. I napadate Mariju i pljujete 24 sata. Ne, ja ne napadam. 2 sata mi je to gurešao. Stani pa je pljuje. Pa ne mojte za leđa da pljujete. Ona vam danas u oči sve sastula. Tuče se sa njima i oni su na kraju vođa. Samo da završim ovo. Ovo. Ova je bila vođa, pokazala je sve kada je vođa. Evo. Šta je ovo? Bila vođa, pokazala je. Šta je ovo? Šta je rekla? Ko to? Ko je bilo ovo? Ili se mi je bilo ovo? Da. Mića! Milane, Mića mi hvalio podjelu budžeta. Mića mi hvalio podjelu budžeta. Slobodan mi Mića hvalio podjelu budžeta. Ko je Slobodan Mića? Šta pričaš, Mićo? Šta pričaš, ti mi hvalio podjelu budžeta? Rekao do tog dana da je najbolja podjela budžeta. Šta pričaš, bre? Pa on tako da znamo kad si odbiljena kad se čuretaš. Najveći sukob ima sa Lakićem. Šta pričaš, ovaj čovjek? Čemu pričaš? Šta pričaš? Mladunč od kita neće da cijeli dan. Tako je, ali barem ne vređam porodice. A što je ona Mladunče kite? Mladunče od kite. Pa on to jedino zna. A ja se sa njim neću ovako reći. Isto mi je Mladunče od kite. Njegove mi na pamet. Njegova rasprava je vređanje. Pa mi ne pada na pamet. Ti Mićo hvalio moju podjelu budžeta. Kako se kaže ljudima nešto? Pa kako si bio u pravu, Mićo? Tako je. Mićo, kad si istinu pričao?
Ja bih sutra Mariju u prodavnicu za sve da vam kupuje. Hoćemo, sad ćemo, evo. I Mariju, kupovine, Mariju, i Miliću, i Miliću, Kjeća. Zovih je sutra Mariju, Amici, da se ojedno kao zamisli. Pa boli da suba zavadite, nema da nas vređa. Da pomru od muke. Mariju, prodavnice, umiru. Nema da će umiru. Da li, što se tiče ostali stvari, oni su danas pokazali sve o sebi. Marija je samo danas. Marija je danas. Stalo tebe vređa. Hoćeš da ti napravim da povučeš jednu? Hoćeš? Ne gleda, ne gleda. Ne, pojela je druga. Pa dobro, ode se siđe. Ne, si grbala. Idite na ovo. Grbala vređa. Grbala vređa. Grbala vređa. Grbala vređa. Grbala sedi dole. Ja bih da uživam ovome, meni je... A što je veća se da ti za fizički izgled? Pitao mi je ona grbava, nek ima stomak. Ipak to je veća, to su je grba. Prebacila. Veća je da je grbava, ono nije grbava, ima stomačić. Šta može da veća na ovom fizičkom izgleda? Da veća porodice? Šta očekaš od ortodokse seljačine? Da ti ima dijalog, monolog, da ima dijalog. Molite Republika Srpska iz ova, molite! Molite, dupe! Molite Dermenta! Dupe! Voleli biste mi da me boli! Samo na vaka kraja! A ono meni je zašto! 10 godina! Pa 40 godina! Miđo, on te pluje non-stop. Kako ti je Miđo? Pluješ ga non-stop. Ko? Ti Miđo. A Milane, nemoj ga ložiti, pusti. Nije, pluješ i njega i pa. Jao! Miđo! Ali sad će se nijaš da uđe, da se nijaš kara sada. Sad će Sirija da kara. E, to si ti. Sad će da te jebe se nijaš. Sad će da priča sve pokice. Tako je, pa ja bih voleo Miđo. Ali to ne postoji kraj. Odmah se spasi ja, samo te mogu ja spasi. Samo te mogu ja spasi, a budeš još govna. U vaze si vješta se čuo, samo da znaš. Čuje ove Lady Di, čekaj. Da, ja sam jedina ostavila dete. Neka je Lady progovorila za dva meseca. Hvala Bogu. Sad pripučujem da si bila vozi, jer nisam ni znao. Niste bio kuda. A nisam da, pa drugo to. Ja sam bio na moru. Pogledaj Milane kako sam ja podijelila budžete kad su me napali jer sam svima rekao šta mislim. A ona je danas priletila kod ljudi i kao, što da ti kažem, nemam glasa, ne mogu da to je pred kraj bilo, to je pred kraj. Ne, pred kraj, meni je to isto reka, pa sam je dva puta reka, meni nisi ništa reka, dala si mi novac. Ja plaćam kad mi je teško, a ne želim se, Milane, nikad. Mića njih spašava od mene. Tako je, opet sam spašava. Boža pluja, kad mu neko nešto kaže, nisam, ne znam. Ali molim te, reci mi što pališ vas. Šta, zašto koliko pluje? Najviše pluješ nju i njega. Koga pluješ? O, kak se slađu? Ja slađu. Da. Ja nju ne primjećujem, čovječ. A, pa to sad. Evo, Mila, laž opet. Božu priča se. Pusti ti Božu. Pogrešio pude. Bravo, evo šta kaže Mila. Božo pogriješio. On je durpe. Kaže Mila, Božo pogriješio pude. Boža je durpe. E, ali ja stvarno nemam šta da kažem. Meni ovo smiješno. Ovo su gluposti, brate. Šta da kažem na ovo? Šta je durpe? Pude. Boro. Boro. Evo završi. Evo završi. Kako pogleda, završi. Hvala Bože. Ovaj, da završim priču. Šta da završim? Ponavljam. Marija je danas svojom godinom budžeta pokazala kakvo je stanje između nas. Katastrofa. Između nas, koliko... Mogu da čujem nešto? Ona da je najgora. Nego su mi rekli, posle nove godine kreće reality. Da je Marija najgora, ona nije kriva što je danas. Ona rekla Dalju, to što nisi i obratno. Što je rekao Munjez i Bore ovo i svak sve. Da si bez, samo ono, ma ne direktno. Kaže, Munjez nije zrevoltiran uopšte bio. Šta ste vi danas govorili jedni u drugima? Dakle, Marija tu nije kriva. Krenuo da je bije. I niko, samo ono, ako ste mislite o svoj Mariji, zašto to niste rekli? Ja sam rekao, ja sam rekao, ja sam rekao, ja sam rekao. Tri sola podignemo svi. Svi ste čekali jednu reakciju. Da mi kako svi odnosi se za Marije. I vređali se naj strašnije. Ovo je samo, samo je ovo, samo sam dodao gazda. A što se onda začudio danas? Što se začudio? Što pusti kura drugim ljudima, to je meni. Samo moj da! Miće, nemoj da pričaš. Samo moj da! Miće, nemoj da pričaš. Nije, nije!
nije, nemoj da lažete, nije. Nisam ja baš toliko inteligentan da upadno. Šta su drugi? Nemanja i Samir jedan drugi. Sedi dole, sedi dole. Milane, sedi dole. Šta pričam, Mića? Kakav Sirija, šta pričam? Pa što da sedem dole? Ali ja sam čist, kralju. Ne, ti pušiš kurac, sedi dole, Božo. Sedi dole, Božo. Božu jebe Sirijac, ako smata da nekme tuži, Božu jebe Sirijac. Sedi dole Božo, ostaj bez guzice, sedi dole. Sedi dole Božo, sedi dole Božo. Pa nisam ja malija Malivu, da me vučeš zovu da kaže sedi dole Božo. Straživali smo da li isi Sirijac kao Cokin. Sedi dole Božo. Nije. Sedi dole. Nije. A nije, gospodin. Nije Sirijac Cokin. Arapin, izvinite. Arapin nije Sirijac. Dobro, svi su mi Arapin. Ja sam rekao. Nemojte mešati. Ja sam rekao, samo momentan, da sam ponosa dobio budžeta, da ne psoke što ne radi van noga, boli me kura, sam otržao što je s tim. Ja se nemam ništa. Ja nju vas zato kritikujem. Što se tiče danas, rekao sam, šta je to Marija, samo momentan, otkada je to Marija bila drugačija nego danas, ona ista 5 mjeseci. Šta je njih danas to niko? Ali nije mi ovdje na svim ljudima reća, jer je pušačeca kurca. Ja pušač kurca. Ja ovdje glavu da izgubim sam. Božo, kako ti mene mrziš, Minić? Evo, ovako Božo. Pitan te, je spušao kurac Iriću? Niče, kako te nisam? Jesi vidio pravo starije između Gačića i Samira? To je pravo starije između... Samo moment, da su odnosi Gačića, Samira, kriva, ovaj, Manja Malibu kriva. Vidi ga, Zorazio, odgovorim. Ja si rekao danas. Pitala sam kriva. Da si mi rekao danas, kad si sad se naši posle. Danas joj je skinuli mjeseci za reklame. Ali je trebala Marija da da budžet da bio rekao njemu i lopati. Evo ti, pa danas sam ti rekao šta mi rekao dečko posle podele. Ne govorim ja, to govorite vi. Da li je Marija kriva? Sam je rekao. Da li je Marija kriva što Sara i Stefani ne govore? Ja kriva Marija Malu? Ne. Zato što... Ja kriva Marija Malu što Teodora i Sara ne govore? Nije. Hoćemo dalje? Stefani se muva zura. A danas se to sve pokazalo. Slađo! Na isto ne. Nećemo ništa preko. Flertuje. A nije se govorilo ranije nikada. Pa to je vidjela... Ne, bitna je Marija kraj. Bitna je Marija kraj. I ti vrišti cijeli na boru. Ja vrišti zato što sam upravo. Elisa. I brani svoj. Jesi vidjela da flertuje u Stefani i Jugoš? Božo. Svoj. I Boro. Boro. Pusti Bože. Boro. Pa Sara se već sa njim. I ranije upravo što bi prašutio kraj. A ovo me danas pogodilo? Ne! Pogodilo? Toliko vas je ripira, ne znaš šta što. Ko ona? Ne. Evo, Milo sam priznao što kada. Ne. Uvijek da kažeš. Okej, Miće, idemo Mićo, idemo dalje, čuvamo još nekoga. Samo kažeš, hvala ti Maki za ti. Ne mogu da čutim kad vidite te stvari. Mile je revoltiran ozbiljno. Meni ovdje ide na kuricu. I Mile tumru uvijek. Anđelo, da čujemo tebe. Šta napravi tvoja drugarica danas? Pa nego šta, ja sam znao da će da bude ovako.